Svi su bili omiljeni trenuci, sa Mirom je uvek sjajno, izazovno. Ona je toliko puna podrške i ljubavi prema nama i ovom poslu, tako da je bilo sjajno i uvek ogromno znanje se dobije od nje. I Hartefakt je ovo sjajno organizovao na najlepšem mestu, čini mi se, u Srbiji, tako da bilo nam je predivno. Meni je bilo divno, iako je bilo dosta kratko, bilo je vrlo produktivno. Ovde je prelepo, svi su strašno ljubazni, divno su se ophodili prema nama. Sam rad sa profesorkom Mironom Karanović je bio fantastičan, jedno veliko iskustvo za mene i definitivno nešto što ću pamtiti dugo vremena. Pred svega smo se jako dobro družili, naravno da smo i radili mnogo. Nekako ovo mene jako mnogo znači. Velika čast je da radiš i da učiš od jednog velikog umetnika kao što je Mirjana. Naučila sam mnogo nove stvari i zaista je bilo stvarno divno. Evo sad samo što smo završili i onako sam malo uzbuđena i ne znam šta drugo da vam kažem. Mislim da je dovoljno.